U eri onih life coacheva, u eri onih koji vam savjetuju kako da živite, mi smo doveli ženu koja je na ovim prostorima jednom rečenicom promenila živote mnogih žena. Ruška Jakić, dobar dan i dobro jutro ili dobar dan lepotice. Dobar dan. Je li to rečenica koja je promenila vaš život i život mnogih žena? Tu rečenicu sam ja izjavila pre 20 i kusur godina. I onda su svi smatrali da sam odlepila. Sad je to postala mantra kod svih žena. Mislim, ta rečenica nije ni malo glupa, nije ni malo smešna. Čovek mora prvo sebe da voli. A da bi sebi ujutru, kad se pogleda ogledalo, rekao dobro jutro, lutko, on mora da poradi na sebi, na svom spoljašnjem, najviše na svom mentalnom sklopu. Htela sam se zahvalim Kebi što je najavio mene sa onom divnom pesmom, koja je inače moja pesma, Jutros mi je ruža procvetala. A zašto sam ja mislio da je vaša pesma Zlatibore, pitaj Taru? Moje su razne pesme, Zlatibore, pitaj Taru, to ima veze s mojim drugim mužem, pošto sam ja triput srećno razvedena. Pošto je njegov rođeni brat, Sloba Mulina, to je njegova pesma i ja volim te divne naše pesme. Ima mnogo pesema, a Zdravko Čolić je zaista Ružica, ruža, ruška napisao za mene. I to je rekao kod Baneta Vukašinovića kad smo gostovali zajedno još u Beogradskoj hronici. Međutim, skoro mi je bio gost Bata Kovač koji je rekao, znaš šta, Ruška? Ja sam pisao, ja sam komponovao, Marina Tucaković je pisala reči, a Čola je pevao, sad više ne znam ko je tebi posvetio pesmu. Dobro, ali ima mnogo žena sa javne scene koje su i u svojim autobiografijama Mira Stupica, Olivera Katerina pričale kako su im i pesnici i muzičari posvećivali pesme. Vi to još uvek niste rekli nikad javno. Jesu oni možda vam nisu posvećivali pesme zato što nisu uspeli da vas stignu? Ili je bilo obrnuto pa nisu hteli da pišu za vas? Neka to bude moja mala tajna, mada je poznato da je Zdravko Čolić Ružica, ruža, ruška posvetio meni. To će najzad kad osvane moja knjiga, čuvena moja knjiga Ja, ruška, biti objavljene mnoge stvari, a mnogi će se naći između redova. O čemu ste pisali u knjizi? Da li ćemo moći da nađemo recepte za srećno razvedene žene? Jer većina nije srećna. Ja sam prvo izašla u nekoliko knjiga. Čuveni novinar sa drugog programa Radija Slobodan Savić napisao je knjigu Za njima su mnogi gubili glave. Prema tome, ja nisam bila ni svesna koliko je ljudi za mnom gubilo glave. Među mnogim tim ženama koje su obeležile to jedno vreme. To je bilo vreme kad se znalo ko je ko. Kad su postojale moćne žene, kad su postojale prave žene. Sad se to vreme nekako promenilo. Nekako smo se razišli. Više nema tog vremena nežnosti, tog vremena udvaranja. Svako voli da mu se neko udvara. Ova tehnologija i ovi reality show-ovi su doneli seks na eks koji će da uništi ljubav, zaboravljajući da je poljubac za laku noć mnogo erotičniji nego probuditi se sa strancem u noći. Ja sam iz tog filma. Moja emisija Ljubav i moda ulazi u 26. godinu. Ja sam već 13 godina na Palmi Plus u Jagodini, ovde mi je studio u Beogradu i dovodim stvarno prave goste i puštam neku dobru muziku i vraćam ljude u to neko vreme nežnosti. Svakom prija da mu neku lepu reč kaže, neko šaputanje na jastuku, da mu okrene telefon, da kaže da baš sad misli na njega. Sad više ne govorimo srpskim jezikom. Ova tehnika je donela, ja više nikog ništa ne razumem. Ja kad mi se pokvari neki instrument u kući i ja zovem operatera, on počne mi priča nešto, rekao, znate da dovedite vi meni majstore, jer ja vas ništa ne razumem. Srpski jezik govorim. Najlepše na srpskom jeziku reći nekom nedostaješ mi, volim te. Dobro, ali tokom čitave karijere ste uvek bili drugačiji od svih ljudi koji su se bavili javnim poslom, novinarstvom. Nekako ste bili svoji i pretpostavljam da to nekad i može da košta. Pa, da vam kažem, u ovom poslu morate biti svoji. Meni je Bane Vukašinović promenio moju karijeru.
jer sam do tad bila glavni urednik časopisa Ana i onda sam došla da reklamiram časopis. On je meni rekao, slušaj ti, imaš stas glas, imaš karizmu, za tebe je televizija. U ovom poslu ne možete biti anonimni. A da li vi možda poznajete nekog ko, kad kažete Ruška Jakić, kaže ja nemam pojma ko je to. Pre svega treba se u tom poslu izboriti za svoje mesto pod suncem. Kolike godine ja trajem i još trajem. Ja kažem, ovi neki me vole, neki me mrze, a ja za sebe mislim da sam zaista fantastična. Jer sam ceo život radila, ulagala u sebe, učila i dan danas učim. I to je poruka svim ovim mladima koji polugoli hoće da osvoje planetu. Ja imam u svojoj emisiji čuvena pravila kako nekom reći dobro jutro, dobar dan i dobro veče. Ne možete polugoli da saopštavate da je došla zima, da je temperatura, da su ove stvari. To su neke stvari koje treba vratiti. To je neka stvar i vaspitanja. Ja sam po rođenju se izdvajala, još kao klinka sam se izdvajala i volim da budem ja Ruška. Pre neki dan sam strela jednu mamu i čerku i kaže, oni mi prišli i kaže, moja čerka kaže, kad porastem, hoću da budem Ruška Jakić. Dobro, ali evo, to je super priča, ali na primjer, evo, poslednjih dana tema ste svih portala, pre svega, ajde prvo da pomenemo tu, to što se, ne, udajućemo posle, nego to sa Ivom Štrljić. Znači, ne volite da ljudi se pred vama predstavljaju onakvim kakvi nisu? Znate zašto traje moja emisija? Zato što ove meni žene veruju. Moja publika je moj bulevar Kralja Aleksandra, moje pijace, moje samoposluge, gde se srećem. Sad sam strela neku mladu devojku koja mi je tu prišla baš ispred studija. Ja kažem, vi ste moj idol. To je u stvari moja publika, zato što publiku, televizija je opaka mašinerija, publiku ne možete nikad prevariti. I sad je ta krenula, svi hoće da sebe predstave u nekom fantastičnom svetlu. Neko je gradio karijeru, neko nije mogao da se uda zbog te karijere. Ja kažem, ja sam gradila karijeru, tri puta sam srećno razvedena, imam divnu ćerku, imam divnog unuka i nešto najlepše kad moja ćerka meni okrene telefon i kaže, zahvalna sam Bogu što si mi ti majka. Moja emisija, ajde recite mi neku emisiju koja toliko traje. To trajanje i to što ponavljate da ste srećno razvedeni. Ja sam srećna žena. To hoću da vas pitam. Nedavno je Nataša Bekvalac upravo izjavila da bi sve ponovo i da bi se ponovo sva tri puta udala. Samim tim da je isti broj brakova koji imate i vi, da li biste i vi sve uradili ponovo sa ovog nivoa svesti? Pa ne znam da li bi uradila ponovo. Za mene je sve izazov. Zašto bi se vraćala na stare priče, na stare rane? Koga sam volela, volela. Dok sam ga volela, bila sam sa njim. Ne treba se vraćati na mesto zločina. Za mene su izazovi. Za mene je sve izazov. Ja živim za danas. A koji su vam izazovi danas? Danas je divan dan i nikada se više u našem životu ovaj dan neće ponoviti. Prema tome, to je poruka svima da žive za danas. Za mene je izazov da zatvorim vrata nekih starih prošlosti, nekih starih rana, da otvorim druga. A za to treba odluka, a da biste donijeli odluku, treba vam hrabrost. U životu treba da budete hrabri, u životu se treba igrati. A grof iz Italije? A grof, to je priča Roberta Čobana, dok je on uređivao svet. Onda je on jedan put rekao, znaš šta Ruška, toliko je već te ljubavi i mode, u to vreme sam na Pinku preko milion gledalca, ajde da smislimo sad neku priču. I smislimo grofa iz Firence. To su bile slike u to vreme, nije bilo ove tehnike, nego smo mi lepili slike. Ali grofova mama me nije htela, pošto sam imala dete i bila sam starija od njega. Međutim, pred smrt mama je rekla, idi sine u Beograd i oženi tu divnu devojku. Onda sam se ja u sred emisije obukla, to je bilo ono vreme rata, u venčanicu. Imala sam neki prsten ovako.
Onda sam nagovorila nekog onog malog iz prstog bendara koji idi gore pa se javi ti telefonom. On kaže, ne znam italijanski, ma rekao, bez veze pričaj, una lacrima su viso, ćao ruška. Onda sam ja bacila prsten i rekla, pošto su avioni iz Avinjana poleteli da nas bombarduju, ja te ostavljam. Jel se sad udajete, evo, sad je glavna tema, udaja po četvrti put. Znači, šta god kažete... Pričaj, laži, svi će da ti veruju. E, sad me je zvao Robert Čoban i rekao, znaš šta, Ruška, ja sam te upoznao Grof i Grof je jedva došao preko mene do tebe. E sad, šta, pošto je sad korona, pošto sam ga prvo ostavila, pošto su avioni poleteli iz Avinjana, sad ću verovatno da ga ne može svadba da bude zbog korone sa maskama i to. Tako da, eto. E, to vam je, kad lažete, onda će vam svi poverovati. A htjela sam baš na tu temu da vas pitam, kada ste i pričali i spomenuli Ivu Štrljić i čitavu tu priču, gde ste vi rekli da prosto publika sve oseti, vidi. Iva, koliko sam razumela u toj priči, neće da se otvara kada je njen emotivni segment života u pitanju. Koliko ste vi negde gledali i kalkulisali da ne dajete baš sve na tacni kada je vaša privatnost u pitanju i koliko je dobro biti otvoren prema publici u ovom poslu? Znate šta, ja prvo mrzim laži. Da biste toliko trajali i da bi vas publika volela i da bi vas žene ukapirali, mi zaboravljamo ovu opaku mašineriju koja se zove televizija. Ništa se tu ne može sakriti. Ja svoj život na dlanu. Nikada nisam lagala, nikada nisam bila predmet nekih ružnih stvari. Ovo sa Grofom, ovo je bilo slatko i lepo. Prema tome, ako je moja ćerka ponosna na svoju majku, onda sam ja ponosna na svoj život. Uspela sam da u životu uradim sve dobro. Nikada nikom nisam zavidela, uvek sam volela ljude. I ono je poruka, ako hoćeš da uđeš u krug pobednika, ja sam ušla u krug pobednika, pobednici vladaju, a gubitnici, oni imaju zlobu, mržnju, ljubomoru i oni se svete. I to je poruka svima u svakom poslu u kome radite, uđete u krug pobednika. Moj život nije bio posut trnjem, televizija je opaka mašinerija, ali sam ja uspevala i za sebe nisam imala ni uspešnog političara, neko ko mi je duvao vetar u leđa. Jel mislite da danas to i dalje neminovnost, da neko ko se bavi javnim poslom, pevačica, glumica, uopšte mora da ima nekog? Da, sad su u modi ti, kako bih rekla, ti bogati biznismeni ili tako nekako, zaboravljajući šta je moć. Za mene je moćan muškarac. Ja sam rekla jednom, pored Ruške Jakić ne može da bude niko, jer sam ja toliko ulagala u sebe. A moćan muškarac ne mora da bude ni mnogo mlad, ni mnogo lep, ni da ima mnogo para, da bude inteligentan, da bude šarmantan, da bude neko i da ume da voli. Kad ume da voli, ne bi mu dozvolila više ništa drugo da radi. To mu je najveća moć. To mu je najveći plus. Ruško, hvala vam puno na današnjem gostovanju i mi svi s nestrpljenjem nekako očekujemo da čujemo tu, da pročitamo tu knjigu Ja, Ruška. Pa tu će, ta će knjiga biti jako zanimljiva zato što je to ceo moj život, moja biografija, moji usponi i padovi sa ogromnim porukama. Ako ste očekivali neke, znate ono što se već piše, neke... Tu ćete se prevariti, ali svaki deo te moje knjige je u stvari poruka mladima da ulažu u sebe. Ono što uložiš u sebe nikad ti niko ne može oduzeti. Da radite na sebi, da budete samostalne. Ako umete da volite, bit ćete srećni. Ako ste srećni, onda ste i lepi. Sve vas pozdravlja, Lutka Ruška. Hvala vam puno i lepo kažem ja, life coach pre svih life coachova kod nas. Da, i moje emisije idu ponedeljkom uveče na televiziji Palma Plus. Imam uvek dobre goste, dobru muziku puštam i dobre poruke šaljem. Gledat ćemo. Hvala najljepše. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala najljepše.